top 16. Zelenima takođe gori pod nogama, a dodatni problem za trenera Argirisa Pedulakisa su povrede Nikosa Papasa, junaka trijumfa Panathinaikosa u Beogradu i krilnog centra Stefana Lazmeja. Niko nije mogao da pretpostavi da će ovaj meč odlučivati o plasmanu u top 16 fazu. Očekujem da dvorana bude puna ne samo zbog značaja utakmice, već i zbog odnosa Zvezde sa Panathinaikosom. Imamo veliku želju da napravimo iznenađenje, rekao je trener crveno-belih Dejan Radonjić. Crnogorski stručnjak je svestan da Tinjani imaju mnogo više iskustva u ovakvim utakmicama, ali i da će pokušati da iskoriste deficit njegovog tima u reketu. Mladi Luka Mitrović nije otputovao u grad podno Akropolja, dok se Raško Katić, iako nedovoljno oporavljen, vraća u ekipu. Panathinaikos je u Beogradu posle produžetka slavio sa 90-86 i ukoliko u petak trijumfuje obezbedit će mesto u top 16. Zvezdi je dakle pobeda neophodna, ako je moguće sa više od 5 poena razlike kako bi u slučaju istog broja bodova imali prednost u odnosu na višestrukog prvaka Evrope. Crveno-belima ni tradicija ne ide na ruku jer su u dosadašnjih 7 duela samo jednom savladali Panathinaikos i to u prvom međusobnom odmeravanju snaga u 16. finala Kupa šampiona u sezoni 1969-1970, da je bilo 91-66.